60. O, dosta je. E, zapamti mi drugu ženku. Pa odmah posle zmiju. Da vidiš repić. Vidi ko beba. Bože. Ovo mi se sa prst. Jo, Bože. Gotovo, nema više. Eto ti druga žičica. Cekaj, evo ti si sad na redu. Pa pijela si. Jo, Bože. Evo stiži žučka. Bože, Bože. Ček, ček. Pudu mi stavi jednu drugu. Čekaj, prvo, tako. Čekaj. Kupirica kuć. Čekaj, sve mi izgleba, bre. Umaš dve, sada ću. Čekaj. Dobro. Sad žučko. Žučko nije jel. Duša moja. A vidi ove dolu vozić. Gotovo.
Nema više. Kraj. Bye.